i Srđan. Reklo bi se da je vest dana u Srbiji su Sonja i Aca. Ono što se dešava kod njih, evo, sve novine pišu o tome na naslovnim stranama, zbog njega je Lukas polude, otkrivamo ko je Sonjin švaler, kako ovde piše, to piše Srpski telegraf. Blic piše, uništila mi je život, mrtve za mene, ispoje staca Lukasa. Informer piše, Sonja, Luka će platiti da me ubiju, ne znate vi njega, spreman je na sve. Taj čovjek koji je spreman na sve, gost je našem programu, želimo dobro jutro i dobrodošlicu. Trebalo je da se vidimo i juče, ali ste nas pozvali negde u ovo vreme i rekli ste da... Nisam, jednostavno nisam, ja se izvinjam svima. Da ste bili kod lekara, jeste dobro? Dobro sam, morao sam infuziju da primim, jednostavno nisam mogao, ja sam zakazao gostovanje juče kod vas još pre nekoliko dana pre ovog događaja, koji se u stvari nije ni dogodio. Ali nisam znao da će provesti... Od 12, kad sam sletao iz Ciriha, do nekih 10 uveče sam proveo pola u policiji, pola u sudu. Ceo dan sam bio. Da li istina da vi kad ste došli u stvari iz puta gde ste radili, šta, vi ste uhapšeni? Ne, nisam uhapšen, ja sam uopšte javio sam se. Ja sam prošao normalno granicu, izašao sam gde su novinari, su me čekali, naravno. Dobro. Elem, priča ide ovako, nisam, jako mi je, ovo mi je više nego... Odvratno, što moram sad da dolazi ovdje da objašnjam neke stvari koje smatram da ne treba da objašnjam, koje su stvari privatne, koje se tiču mene i moje porodice, moje supruge, ali eto, desilo se to što se desilo i desilo se tako kako se desilo i to se nije desilo samo pre neki dan, to se dešava već više meseci. Šta se dešava? Šta? Ništa specijalno, razvod braka, kao i milioni ljudi koji se razvode danas u svetu, ništa, ne suglasiti među mene i supruge, međutim šta se desilo? Desilo se to da je negde, sad ja ne znam, sad moram tako da kažem, važno se truditi što manje da pričamo o tim nekim stvarima koje su iz moje kuće, ali nešto moram i da objasnim. Zašto je ona krenula sa tom nekom medijskom hajkom na mene preko jednog lista i preko njenog najboljeg prijatelja koji je direktor u tom listu i odatle je sve i krenulo, vratno, indoktrinirana, ja znam da je taj čovjek, ja ću reći, koje je jedno veliko zlo, da sam ja nasilnik, kao što se ovdje govori, i da sam takav neki muškarac koji ženi hoće nešto da brani u braku, ja bi prvo što bi radio, zabranio da se druži sa tim čovjekom, a ja sam dozvolio da se... Ali čekajte, vi ste juče osuđeni po osnovu sporozuma. Reću se da napravim sa sporozuma. E, šta se događa? Sve je krenulo odatle, kada je krenula medijska hajka na mene u vezi našeg razloga, pa su onda krenuli oni još pre nekoliko meseci, naravno, u kuriru. Isključivo u kuriru, o tome ko će kome da uzme kuću, stan, tralalala, tralalala. Meni je to bilo već je to bilo gnusno. O tome ću da nastavim da pričam. Znači, tu je krenula cela ta ujdurma, završila se ovim takozvanim fizičkim napadom mene na moju suprugu. Jeste, ja sam priznao... Na vas ili na vašu suprugu? Na mene, na moju suprugu, da sam ja fizički napao moju suprugu. Aha, da ste vi napali dobro. Ja sam, jeste, juče u sudu priznao delo i dobio uslovnu kaznu 10 meseci na 3 godine. Koje delo ste priznao? Priznao sam da sam istukao moju suprugu, a sad ovde javno kažem i tvrdim da nisam pipnuo, a to zakon dozvoljava. Što znači? Zato što da sam hteo da se... branim kao što sam imao pravo da se branim, kao što sam mogo da se odbranim, jer jedini svedok koji je to gledao je bio čovjek iz mog obezbeđenja koji staje u dvorištu, ja bi mogo da se odbranim, ali sam morao zbog pritiska javnosti u ova dva dana da idem u pritvor. I da iz pritvora dokazujem svoju nevinost. Ili druga solucija je bila ta koju sam ja prihvatio, da napravim sporazum sa tužilaštvom, da priznam krivicu i dobijem 10 uslovno da ne idem u zatvor. Znači, vi tvrdite da vi niste tukli svoju suprugu, a da ste morali da se nagodite sa tužilcem? Nisam morao. Da priznate delo koje nisam morao. Mogao sam da se ne nagodim i da idem na sud. Mislite u pritvor? Da, da idem na sud, ali pre toga da odem u pritvor i da iz pritvora čekam suđenje. Što mi je bilo van pameti. Naravno, takav je zakon. Ja sam... Možda sam ja čovjek koji je legalista i koji je poštio zakon. Mislim da treba da bude takav zakon, nije nikakav problem. Jednostavno sam izabrao od te dve stvari koje su mi se nudile zakonski, izabrao sam ovu drugu stvar. A sad mogu da kažem javno. Svoju suprugu nisam pipnuo, nikada digao ruku, nisam, ne na ovu suprugu, nego ni na jednu suprugu, a tri puta sam se ženio. Nikada nisam tukao žene i nikada to neću uraditi. Imam mnogo dokaza za to.
upravo sam krenuo da pričam o novinama Kurir, gde je najbolji prijatelj moje supruge, direktor Kurira Nemanja Pajić. Ali kakve veze sad imaju novine? Evo sad ću. I ovako. Da li se moja supruga uplašila deljenja imovine? Pa su krenuli da me sistematski po novinama zadnja tri meseca uništavaju, možete da uzmete, ja ne znam da li ljudi imaju kratko pamćenje, pa se ne sećaju šta se piše u novinu. Pa uzmite, ima tamo u arhivi, pa pogledajte šta piše. Te uzet ću ti stan, daću ti stan, neću da ti dam stan. Ja se još nisam sudski razveo sa mojom suprugom i ja mogu da donesem papir koji sam potpisao pre mjesec i po dana, gde sam doveo advokata mog i njenu advokaticu i prepisao je kuću koju sam ja kupio. Dobro. Prepisao je kuću jer sam ja čovjek koji ne može da ostavi na ulici svoju decu i bivšu suprugu. Znači ja sam im prepisao kuću i ne znam zašto su krenuli da me sa te strane po novinama, valjda su se uplašila da ću joj to uzeti pod jedan. Ali nije ona kriva toliko koliko je kriva. Da li ti hoćete kažete da vašu supruga namerno podmeće dezinformacije novinama? Apsolutno. Ali ne moja supruga. Moja supruga je nažalost indoktrinirana. Jer je ovaj čovek jedno veliko zlo i to cijela estrada zna jer je bio drug mnogih pevačica koje je saterao i napravio velike probleme u životu. Ja nažalost ali čekajte, zašto bi neko iz novina pisao onako neke stvari za koje vi tvrdite da nisu istine? Pa zato je upravo, dozvolite da dokaže da niste. Zato što to svi mi znamo i to sad jedini ja smijem javno da kažem. To je čovjek, vjerojatno psihopat, vjerojatno je bolestan, vjerojatno mu nešto nije u redu, ima genetsku grešku neku ili nešto, sa njim nije u redu. Čovjek mi namješta afere, čovjek mi Kurir, pa evo samo jedno stvar da kažem. Tog dana kada sam ja navodno prebio svoju ženu, ja sam imao zakazano gostovanje u Cirihu. Došao sam da vidim svoju ćerku. Jer sam trebao da vodim taj dan u Zološki vrt, ali sam kasno došao iz Skoplja. A da bi se samo javio da je kazao da ću da je vodim sutra, ja sam došao u kuću da se s njom pozdravim. Sa Viktorijom. Dan pre toga sam sedao pola dana u toj kući. To je vaša i Sonjina ćerka. Dan pre toga sam sedao pola dana u toj kući. Dolazi svaki dan u toj kući. Jako svoje žena razdane. To je ta kuća koju sam poklonio svoju suprugu. Ja sam došao da vidim svoje dete. Ja i moja supruga smo se sporečkali umeđu vremenu dok sam ja tu bio. I to onako žešće. Bile su strašno neke ružne reči. Sva sreća, dete tog momenta sišlo u podrum dole da vjerojatno uzme nešto. Ja sam vidio da dete nije bilo tu, nije bilo nikoga. Osim čovjeka iz mog obezbeđenja koji je stajao u dvorištu. Jako ružne reči su bile, sa njene strane, sa moje, sad neću pričam o tome, mislim, pričam neke stvari, ja ne znam zašto, ja se sam sebi gadim, ali ja mu moram da ispričam. Došli smo do situacije gdje ona uzela mene gađa, šolio sam za kafu, što nije važno, gađala mi do sada 100 milijuna puta. Pa da, nebitno je. Ja neću da prijavljam nasilje na muškarcima, neka bude samo nasilje na ženama. Ne moramo da branimo muškarca. Ja ću da se branim u drugo nasilje, samo da ovo završim. Ja sam se tu izmakao i kad sam vidio koliko je sati, ja sam rekao skloni se, izašao napolje, samo sam odgurnuo rukom ovako. Izašao sam napolje, otišao. Imam se dok. E sad pazite šta se događa. Da li to odgurnuo rukom, znači gurnuo ili... Ne, ni gurnuo ni udario. Bukvalno sam njenu ruku odgurnuo. Rekao sam pustio i otišao sam. Upravo zato što sam par mjeseci pre toga u stanu, dok smo još živjeli u stanu, slučajno je zaboravio svoj telefon. Pored lavaboa da sam se umivo ja i na telefonu je stigla poruka, znate Samsung kolike, pa se vidi odmah poruka, ne moraš da ga otvaraš. Njena advokatice koja je rekla trenutno možeš jedino da uradiš da probaš da ga izazoveš, da pokuša da te udari i da ga tužiš za porodično nasilje. Odgovorno stojim iza toga da je njena advokatica to njoj poslala. Ja sam to pročitao, ali nisam mario za to jer sam bio siguran i siguran sam da ne može da mi izazove niko. Mi smo se među vremenu rastali, desilo se sad pre neki dan to što se desilo. Ali se ne i razveli. Nismo se još razveli. E, šta se dešava? Evo ga Kurir. Onog trenutka kad sam ja izašao iz kuće i otišao na aerodrom da idem na koncert u Cirih, gde sam kupio kartu recimo mjesec dana pre toga. To je vaš koncert? Da. Ja kad sam sletao u Cirih, već je na portalu Kurira stajalo Aca Lukas je sa nožem utrčao u kuću, jurio Sonju sa nožem, prebio je, bila je u nesvesti, naneo je teške telesne povrede i unakazio je. To piše na portalu. Ali niste već oguglali, bez obzira koje da su novine u pitanju i bez obzira što da piše, vi znate istinu. Zar je važno što piše u novinama? Posebno u tom ljudi. Ja pričam o čemu se radi da bi dokazao da nisam pipnuo. To piše u novinama. Ko je to mogo da kaže tim novinama?
osim moje supruge, koja je najbolji prijatelj sa Nemanjom Pajićem, direktorom Kurira, ja to vama objašnjam. To je samo u Kuriru pisalo. Znači, ušao sam sa nožem, jurio sam je s nožem po kući. Prebio sam je pesnicama, nokautirao sam je, pala je dole, bila je u nesvesti, šutirao sam je nogom. To je prva vest. Ljudi me zovu, sa svih kada sam upalio telefon. Da, i ja sam pobegao iz zemlje. Ljudi, vratite za dva dana Portal Kurira. Samo za dva dana, tri, vratite svi. Evo, svi koji gledate. Vratite Portal Kurira, nađite vest u Kuriru gde sam ja sa nožem jurio svoju suprugu. Posle nepunih 10-12 sati, kada je ona onda, je moja supruga u tako besvesnom stanju i tako unakažena, uspela da se spremi dva sata, da se lepo namesti, da se našminka, da okrene Nemanju Pajić da kaže pošalji svoje fotografe, upravo stižem u urgentni centar. Došla u urgentni centar, lepo su islikali kada izlaze iz urgentnog centra, ona je ovako hrnula glavu da se ne vidi da nema nijednu povredu na glavi. Donela izveštaj od lekara na kome piše da ima neku fleku, čak nije ni modrica, nego crveno na nozi. I neko nagnječenje ovde na glavi koje je kao navodno od udarca. Tako da sam u sledećoj vesti Kurira, ja svoju suprugu nisam jurio nožem, na istom tom listu, istom tom portalu, tom Kuriru, posle nekoliko sati, više se ne važi vest da sam jurio nožem. Sad dolazi nova vest da sam išamaro... Jeste li to rekli tužiocu juče? Ste rekli vi to državi juče? Moment. Da sam išamaro i da sam šutnuo. To je sledeća vest. Posle 12 sati ili sutradan, ni to se više ne važi, nego se me samo udario u potiljak i šutno nogom u predelu potkolenice. I između ostalo, opet fotografi samo Kurira su slikali moju suprugu kako ulazi u policiju i prijavljene. Zakon je takav da kada te supruga prijavi da si vršio nasilje nad njom, imaš veliki problem i naravno dolazi da te hapse. Ti sad moraš da dokažeš da ti to nisi uradio. Ja sam za to da se žene zaštite i da bude takav zakon, ali mora da se obrati pažnja da ovo može jako da se zloupotrebi kao što je sad zloupotrebljeno. Ovo je zloupotreba. Opet vam ponovim, sve vesti su išle iz Kurira. Ako sam ja moju suprugu, jurio nožem, i to prva vest, očigledno da se nešto smešta ovde rekom, da je neko iz te kuće javio da sam jurio nožem. Ne, nije niko javio, nego je Nemanja Pajić, najbolji prijatelj moje supruge, smislio da to tako uradi. Pa onda kad je bilo da to neće biti baš tako jednostavno, jer ona je bila u policiji, dala drugačiji iskaz, onda je to sad sve umanjeno. Na kraju sam ja moju suprugu jednom udario. Ali ovde novine spekuluju sad druge o raznim prijateljima, vaše žene, bivšim prijateljima. To mi neću što da razgovaram, to je nebitna stvar. Pričamo o nasilju u porodici, to što piše po novima, te prevare i to neću ni da komentarišim, jer to ušte nije bitno u ovom momentu. Pošto nije važno, da li je mene supruga prevarila, pa sam ja zato prebio, pa treba da idem na 100 godina robije ako je prebijem. Ali ja moju suprugu nisam tukao, ja moju suprugu nisam pipnuo, meni se ovde smešta. Meni je ovde neko htio da namesti, imao sam sreću da je takav zakon i da sam imao izbor da biram. Neka sam priznao delo, u redu je, jesam je prebio da samo da ne udem u pritvor. Šta je? Da sam mislite da sam otišao u pritvor, pa oni imaju, ja bi bio razapet na svih krstove džaba i posle što bi se odbranio. To više... Ali ne biste bili krivi, vi ste i suviše velika estradna zvezda ovde koja je optužena, koja je priznala nasilje u porodici. Ja nisam kriv. Ali ste priznali da ste krivi? Zato što zakon to dozvoljava. Pogledajte zakon. Zakon dozvoljava da priznate da ste krivi ako nećeš da idete u pritvor. Ako hoćeš da ideš u pritvor, ti možeš da dokažeš. Nije to mala cena, dva dana pritvora, šta je to za istinu? 30 dana. 30 dana je. Nije mala cena. Nekome nije. Jednostavno, meni nije problem i da priznam. Ja ponovo kažem, ja odgovorno tvrdim i evo iznosim dokaze koji su, evo, sad, ovo sad što sam rekao, samo za te novine je dovoljan dokaz. Pričam još jednom, ljudi, znači, ako iko može rezonski da razmišlja, znači, ako u jedne novine izađe nešto što se desilo u nekoj privatnoj kući, posle 5 minuta, znači to je javio neko iz te kuće. U toj kući je samo bila moja supruga i malo dete iz spremačica. Pa ko je mogao da javi? Luster? Ne, nego moja žena. I te novine su pisale da sam je jurio s nožem. Pa onda nisam je jurio s nožem, posle dan sad nego sam je išamor. Na kraju nisam išamor, nego sam je udrao po potrebu. E ja vam kažem, nisam je pipnuo. Pipnuo. I to je sva priča koju ja mogu da kažem. Sve ovo što piše po novinama, neću da komentarišem, niti me zanima.
niti je to predmet priče za televiziju. Šta se događa u odnosu između dvoje ljudi? Mi jesmo javna ličnost, ali ne moraju baš sve da znaju. To što sad pišu, oni imaju pravo da pišu šta hoće, naravno meni... Hoćete vi demantovati sve ove nastave? Neću da demantujem ništa. Ova se priča neće nastaviti što se mene tiče. Ova priča je završena. Ali vidite da su mediji uspjeli da vas iznerviraju i mediji su uspjeli da vas nateraju, kako vi kažete, da kažete jedno pred policijom i tužiocem. Još jedan ponovim. Mediji meni... Mediji su u ovom slučaju bili u 90% slučaja korektni prema meni. Pričam o ostalim novinama, pričam samo o Kuriru, možete da pogledate. Ovi su ostali izveštavali kako, da li ovako, da li, svi su rekli navodno prebio dok se nešto ne utvrdi. Jedino je Kurir to već znao, oni su znali da sam ja prebio moju ženu prebio, što sam je po znacima navoda prebio. Gospodo, meni se ovdje namešta... I, mislim, ja se ne branim ni od čega, ja sam završio svoj posao, ja sam osuđen, no uslovno, ne bojim se da ću prekršiti uslovnu kaznu, jer to se zove ponavljanje dela. To delo nisam ni napravio, a neću ga ni napraviti, jer ja, ovo što sam doživio, verovatno svoju suprugu više neću ni sresti, jer ja, ljudi koji mi rade... Vi imate sada, dobili ste i zabranu prilaska. Ma, mislim, ja sam jedino od toga htio se žene, da bi daje doživotno zabranu. Posle ovoga svega, zaista, kad vidiš da ti neko radi o glavi, mislim, a to kakav sam ja nasilnik, danas su napisali da sam ženu mrzac, to kakav sam nasilnik, evo možete da pozovete moju bivšu suprugu ovdje u studiju, sada odmah, da dođe da pokaže teške telesne povrede koje sam je naneo, da pokaže kakav sam ženu mrzac, a onda da dođete sa njom zajedno u kuću koju sam je ja poklonio, da vidite kakva je kuća, pa onda da vas uvede da vidite koliko ima tašni koje sam je nasilnički bacio na nju, pa sam vjerojatno bio nasilnik što sam je kupio tašne, što ima milion bundi, što je meni najdraže od svega, jer moja supruga. Ja to radim da bi moja supruga bila uvek nasmejana, da bi bila lepa, da bi bila lepo obučena, jer to je moja supruga i meni nije žao što se to radi. Ali ako je to nasilje, onda ja prihvatim da idem 100 godina robije. Ja nisam ženomrzac, ja nikada prema nijednoj ženi nisam ispoljio nikakav nasilnički potez. Neka se javi jedna žena koja sad gleda ovo i neka sve žene koje čuju za ovo, ako ima neka na kojoj sam ja izvršio nasilnik, dođe ovdje, ja ću da prigodi da 100 godina ona robio. I neka moja žena dođe ovdje i da kaže javno ovdje svima, pred auditorijom celim, da sam je tukao, ako dokaže da sam je pipnuo jednom, ja prigodi jedna robio doživot. Da li ona ima neki lekarski nalaz? Da, ima lekarski nalaz, modricu ispod potkolenice. I sad ne znam kakav je to lekarski nalaz, to su mi rekli juče u sudu, to se smijalo i sudi je bilo nejasno. Neki dokaz da sam ja ovako udario, sad vidite, sad kad ja ovako se udarim, onda vi odete u urgentni centar i oni tu utvrde da ga je neko ovako udario. To je neko nagnječenje. Nije potres mozga, nagnječenje, ja stvarno ne znam šta je to. Tako mi je sudija proštala, meni to bilo nejasno. Ja je pipnuo nisam. To je mogla i sama da se utvrdi tako, pa da oni utvrde to nagnječenje, ako to možemo što se utvrdi i koji to doktor pisao, ja bih baš volio da vidim kakav je to izveštaj. Neka donese izveštaj, ja sam izveštaj vidio. Po onom izveštaju njoj ni ništa. Ne da ni ništa, ja nisam pipnu. Ja zaista nisam pipnu. Tu modricu što ima možda se udarila negdje drugo, zaista ne znam da li ima modricu, ali ja nisam napravio. Da li je ovo definitivno znači da ćete podneti tužbu za razvod braka ili vi i vaša supruga ili je ovo trenutna kriza kao što svi brakovi imaju? Da li vi misle da ću ja posle svog ovog blamiranja, međubenog blamiranja, ja sam pevač, ja pravim koncert, mene je sramota samog sebe, ja nikada neću pogledati snimak ovoga što sada pričam, ja imam dete sa njom, mislim, ja sam ovo prisilno morao da dođe da uradim, jer stvarno, meni medije ne mogu ništa, meni na mojim koncertima, nažalost, moram i to da vam kažem, još više publike imam, posle svakih ovih gluposti koje mi prave, ja imam više publike na koncertima. Meni oni ne mogu da unište, ali meni su uništili porodicu i meni je ovo gadno što sedim ovde i ovo pričam. Mesto da sam došao kod tebe Srđane u emisiju da ti ispričam neke nove pesme, da pusti neki novi spot. Ja sam prinuđen da posle 2 mjeseca turneje na moru, od 60 dana, gde sam radio 58 dana koncerta, prinuđen da dođem ovde da objašnjam da li sam tukao moju ženu koja mi namestila preko svog prijatelja najvećeg zla u Srbiji Nemanje Pajića i najvećih smeća novina Kurira, reketaša. Dobro, ali ipak vodite računa o reči. Hoću da neću da vodim računa. Najvećeg smeća, evo, pa vi isključite emisiju, najvećeg smeća od novina Kurira, jer to su jedina... I sada ja pitam ovde, ove sudske vlasti, da li jedno javno glasilo novine koje
koje čitaju ljudi svi, da li je moguće da neko svoje lične privatne animozitete, neka je to gazda novina ili direktor ili urednik, može da širi preko novina? Znači, ako ja tebe, Srđane, mrzim, a ja sam direktor u novinama, ja o tebi mogu novina pišati šta hoću, da te maltretiram, pa dajte tu gospođu iz sigurne kuće, što je juče komentarisala na moje ponašanje, primite gospođo mene u sigurnu kuću od kurira koji me 3 mjeseca maltretira i rasturani porodicu. Pa primite mene u sigurnu kuću. Hoću ja da idem u sigurnu kuću od novina. Meni su uništili porodicu. Meni su uništili sve živce, ne mogu da živim više od njih. Šta sada radim? Ko je od mene napravio nas? Koga sam ja u životu, koju sam ja ženu u životu pogrešno pogledao? Ili ružno reći, ako ne tuko neko, ja tuko ženu. Aco, ali zašto vam je kriv više jedan novinar i jedna novina? Bez obzira koja je to novina, nego vaša supruga za koju tvrdite da je to ona njima javljala. Pa moja supruga je mogla da radi šta hoće, da nema tog prijatelja novina, pa ona ne bi mogla to da izbaci, sve mogla da urimo, da napiše na plafonu, pa da ljudi čitaju. Pa to je njen najbolji prijatelj, preko njega, da nije njega, ona ne bi mogla ništa da uradi, ona bi mogla da podnese tužbu, možda me ne voli više reći, živiš samo u redu, podneseš tužbu za razvod braka, što smo i trebali, drugima razvedemo se, ko ljudi, normalno, a ne da radimo ovo. Šta je htjela imovinu? Pa ja bi joj dao imovinu ovako, nakon sam potpisao, ja se još nisam razveo, ona već ima kuću u vlasništvu. Moju kuću koju sam ja kupio. Nije ništa sporno bilo. Zašto su ovo radili? Zato što je taj čovjek nju, pošto su već par godina najbolji drugari, jednostavno je čovjek resetom, ne znam šta je uradio, žao mi je što sam živeo sa tom ženom, valjda je vratio na fabrička podešavanja, ne znam šta je uradio, jednostavno je čovjek nju ubedio da ona mora bude javna ličnost i da ona mora, meni skače po glavi, ja sam šokiran šta sam doživio svoje žene, da mene moja žena prijavio policiji, pa sve i da sam je tuko, ne bi treba me prijaviti, da se razumijem, ovo sad kažem figurativno, kao šalu, ali zaista. A da ne pričamo o tome da je nisam pipnuo. Znači, ja nisam u svom životu ništa gore doživo, a nju krivim, ali... Jeste razmišljali o zajedničkom detetu koji imate sa suprugom? Kakav imate tu plan? Ne znam. Očigledno ćete morati da se dogovorite. Dete mora živjeti sa majkom, zato što dete treba živjeti sa majkom. Ja sam blizu, mislim, to je Beograd. Mislim, tu ja svaki dan da viđam to dete, naravno. Ona je dobra majka. Mislim, što s toga tiče, ja nemam nekih strahova. Ona će na dete da pazi, tu ću biti ja i sve, to nije nikakav problem, ali ovo... Volio bi da može ovo sad da se izbriše i da se nikad nigde ne pojavi, jer to dete će da poraste pa će naći nigde na YouTube ovo što sam ja sad pričao. A moja velika deca, već 3 ih ima, oni to sad gledaju. Gleda i njena čerka koju sam zaboravio sam da kažem. A možete i njenu čerku da pozovete, ona ima sada 17 godina, da je pitate da li ikakve razlike postoje između nje i moje dece. Koje su moje deca. Znači, zaista ne znam čime sam zaslužio sve ovo. Nikada nikom nisam udario, nikada nisam nikom maltretirao. Ako sam bio takav, pa da sam se ponašao, da ne trebaš više da me voliš, ne voliš me više, ostavi me, ali da mi se ovo napravi. I zato sam najviše ljut na Kurir koji je to... Ne Kurir, na Nemanju Pajića koji je vidio u moje supruzi da može da uradi to. Znate šta znači za njega ovo sad što se ovdje sve događa? I za njihov tiraž. Da Bog da im zadnji tiraž bio. Eto, to ja sad kažem. Ovo je sramota. Ovoj ženi treba da se ode, da se preispita. Na kraju krajeva, oni će polomiti zube na meni jer mene ne mogu da unište. Oni su polomili zube i na predsjedniku pre mene. Da ne uplićete to sad. Ne uplićem ja, ovo su lične i privatne animoziteti koji se reprodukuju u novinama gdje napadaju konstantno nekoga ko nije po volji nekom u tim novinama. Pa to ne može da se radi, to stoji u svetu kažnjivo, ljudi. To je kažnjivo u svetu. Pogledajte u zadnja 3 mjeseca šta su sve napisali na mene. 98%, 99% nije istina. Šta se treba da ih tužim? Pa ja sam bio u turneji, radim 2 mjeseca, pa neću se povlačim po sudovima da se srećam sa idiotima. I šta da im uzem? 50.000 dinara na kraju. Pa ima zakon o ovoj zemlji? Pogledajte, ja ne pričam ništa na pamet. Lepo uzmite novine, uzmite taj Kurir, pogledajte zadnja 3 mjeseca šta se pisalo sve o Aci Lukasu. Pa ako je to sve istina, pa treba da me obese odmah. Ali nije istina. I nemoguće da je istina, da ne postoji čovjek koji može toliko zla da ima svaki dan. Aco, puno hvala što ste došli u ovaj program. Ja se stvarno izvinjam, sad ću malo da se smirim i da se izvinjam svim ljudima na ovakvom mom ponašanju. Mislim, možda nije primjereno, ali sam zaista revoltiran, iznerven, tužan i razočaran.
Ali to nije bitno za široki auditorijum, bitno je ovo što kažem. Dajte ljudi, stanite na put i nasilju ovim koji se vrši nad nama. Jer nad nama se isto vrši nasilje. I ovo je nasilje, ovo je gore nasilje od svakog nasilja. Puno hvala što ste bili gosti ovog programa. Dajte da vidimo reklame, pa vesti.